Zdravo svima, moje ime je Ljubica Vukčević i ja sam Head of Research Insight u Direct Media United Solutions agenciji. E sad kad sam to izgovorila, verovatno je većina vas pomislila šta je ona uopšte rekla, ali moj posao u stvari je jedan vrlo zanimljiv, ja volim da kažem detektivski posao, gde moje kolege i ja svakodnevno gledamo kako se ljudi ponašaju, zašto se tako ponašaju, koje brendove kupuju, šta rade na društvenim mrežama itd. kako bismo pomogli kolegama koji se bave reklamama da to što bolje rade. E sad, nije to mene od uvek zanimalo. Ja sam samo želela da pobegnem od matematike, brojeva i svega što ima veze s tim, pa sam rešila da upišem fakultet dramske umetnosti. I to je negdje bio moj prvi veliki izazov, jer sam želela da upišem smer gde se prima 15 ljudi godišnje, a moji roditelji nisu želeli da ja pauziram godinu koliko to ne upišem. Tako da smo napravili kompromis, ja sam upisala pored fakulteta dramske umetnosti još jedan fakultet. I to je negdje prva poruka danas za vas, da često ljudi, a pogotovo roditelji, ne veruju u neku vašu želju ili ideju iz najbolje namere, zato što vas vole, ali vaše je da vi verujete u sebe i da im pokažete da to možete, uz naravno neki kompromis. I pošto ja sam upisala fakultet dramskih umetnosti, naravno ispisala sam se sa drugog fakulteta, i tu sam se na trećoj godini prvi put susrela sa poslom koji je sličan onom koji radim danas. Naime, imala sam zadatak da napišem jedan rad i otišla sam u agenciju i to mi se jako svidelo šta oni tamo sve rade, tako da sam pitala tadašnju direktorku da li bi mogla da nastavim da dolazim i da učim. To je negdje druga poruka koju danas imam za vas, a to je da uvek nađete nekoga koji je odličan u onome što vas zanima i da učite od te osobe, jer je to najkraći i najbrži način da steknete veliko znanje. I tako sam ja naredne dve godine odlazila u agenciju, išla na predavanje, davala ispite, da, bilo je naporno, ali uvek morate da uložite malo veći napor ukoliko želite da budete sutra bolji nego svi ostali. I posle dve godine rešila sam da upišem master studiju u Londonu. Tada sam pitala šeficu da li bi mogla da me poveže sa nekim u Londonu da bi tamo nastavila da radim, i tako je bilo. I to je treća poruka za danas, a to je da uvek pitate. Nemojte da se stidite, većina ljudi su vrlo radi da vam pomognu, da vam izađu u susret, vaše samo da ne budete stidljivi i da pitate. Nakon povratka iz Londona došla sam u agenciju gde sam i danas, međutim, ja i dan danas stalno učim, nekoliko puta sam menjala poslove unutar agencije jer sam želela da isprobam neke nove stvari, da se oprobam u nekim potpuno drugačijim poslovima, i to je posljednja poruka koju imam za vas, da stalno isprobavate, da stalno učite, da vidite šta vam prija, šta vam ne prija, i da se nikad ne plašite da menjate stvari u hodu, bitno je da ste zadovoljni i da se stalno usavršavate da biste bili najbolja moguća verzija sebe u svakom smislu. Pozdrav!